Da, za nekog bi ovo zapravo bio posao iz snova i divna ova priča koju smo podelili, odnosno Danica sa nama i sa Markom. A profesionalna deveruša, degustator sladoleda, tester vodenih tobogana, deluje kao nešto što bi mnogi radili i to bez novca. Međutim, danas više nego ikad plata može da se zaradi i za razne zanimljive poslove. Šta želiš da budeš kad porasteš? Kao deca, ljudi uglavnom imaju brojne maštovite odgovore i ideje o poslu i snova. Međutim, kako odrastaju, uglavnom se odluče za poslove koji nisu toliko bajkoviti. Ipak, postoje i oni poslovi koje možda niste mogli da zamislite ni u snu. Na primer, neko je plaćen da testira hranu u najluksuznijim svetskim restoranima, da ocenjuje udobnost hotelskih soba po belom svetu. Tu su naravno i degustatori čokolade, kafe i somelijeri, oni kojima je posao da probaju različita vina kako bi ocenili njihov kvalitet. Nedavno nas je obradovala i jedna ponuda iz sveta. Vlasnici 3 vile u severnoj Italiji raspisali su konkurs za posao. Traže ljubavni par koji će dobiti platu da živi u njihovim luksuznim kućama, a njihova zaduženja su održavanje vila i vrta, šetanje kučića, nabavka namirnica. Dobija se i ugovor za stalno zaposlenje. Takođe, jedna kompanija iz Britanije koja se bavi dizajnom interijera pozvala je ljude da se prijave za poziciju izvršnog direktora spavanja. Za ovaj direktorski posao na 2 nedelje očekuju se dobri rezultati u spavanju i nošenje uređaja za praćenje kvaliteta sna. Koliko nas je bilo u iskušenju da se prijavi za posao na kom nema nekog posebnog rada? Da li čuvar egzotičnog ostrva, spavač ili profesionalni stanar luksuzne vile imaju karijeru iz snova ili ipak većina nas ima drugačije snove o idealnom poslu? Mislim da smo naš 4 ovde svi zadovoljni svojim poslom i da nekako radimo posao iz snova. Međutim, bilo je primamljivo i ovo što smo čuli, pogotovo kada je ta Italija u pitanju. Da li baš svaki posao mora da bude trud, rad, disciplina ili neka muka? Ili možemo i da uživamo? Šta mi smatramo poslom iz snova? Ponekad nas svest o nekoj egzotičnoj ponudi natera da razmislimo da li je karijera o kojoj sanjamo na dohvat ruke ili ipak samo iluzija. O tome je na moje veliko zadovoljstvo danas pričam sa Mašom Tomanović, NLP trenerom, sa Andrijanom Kaluđerović, koja nam dolazi iz čokolaterije San Marina, i sa Draganom Đorđevićem, predsjednikom Asocijacije autentičnih hedonista. Pa da li se moglo da imam bolji goste danas? Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Naravno, u ovom segmentu i delu emisije pozivamo i gledalce da nam se uključe i da vas malo čujemo i da nam kažete ko je vaš posao iz snova i da li ste svoj san ostvarili. I evo, da krenemo, čuli smo sada ove ponude. Hajde sa vama. Zanimljivo je dosta kada govorimo o tom hedonizmu. Kažu, treba u svemu imati mere. I vi radili ste još jedan zvanični posao, koliko znam. Ja imam pravi posao. Da, ja imam pravi posao. Ovaj nije pravi, ali je najlepši. Ne, ovo vodim asocijaciju, ali je hedonizam. Da. Kad se dogodio taj presek, mislim, taj trenutak da je to nekako opipljivo i da se to može? Pa, desio se nama konkretno kad smo osnovali asocijaciju pre 17 godina čak. Ja sam pre toga bio predsjednik udruženja barmena i ugostitelja Srbije i Crne Gore. I tako sam nekako ušao u to. Pre toga sam radio u hotelima, tako da meni ovo sve normalno produžetak. I kako sam radio ne kao barmen, nego predsjednik asocijacije, ja sam svakog ponedjeljka u mesecu išao i pravio koktele za prijatelji. I jednog dana sam izašao, znate, dosadi malo. I sad svi kao, kokteli, a šta, ovo, ono? I mi napravimo asocijaciju. Znači, vjerojatno ste čuli naš slogan hedonizam, jača organizam. I to je tačno. Mi smatramo da hedonizam nije obavezno preterivanje, nego čaša vode kad je vrućina, kafica ujutru, bilo šta. Ko ima para za svoj avion može da ga vozi, to je okej. Ali, kažem, hedonizam treba da bude deo života svakog dana. Da, to vreme za sebe ili za sebi najbliže. Još je lepše ako može da se podeli, tako je. Upravo sam htela to da kažem. Ali ljudi dosta često kao, pa ne, kada stižeš ovo ono, pa kao napraviš život da imaš hedonizam. Jer ako nemaš, vreme je važan faktor. Gde si, kako ti ide život? Da, i generalno razgovarajući sa svojim prijateljima iz inostranstva, ono što se trenutno najviše ceni, što zapravo nema cenu, jeste upravo to vreme slobodno. Vi sa vaše pozicije, jel radite posao iz snova?
Ja zapravo imam dva posla iz snova. Jedan je, imam predškolsku ustanovu i bavim se edukacijom, obrazovanjem i vaspitanjem omladine, to je malih ljudi. I bavim se edukacijama žena, jer ja lično sam našla svoju svrhu i svoj smisao u tome da ja pomažem ljudima i deci i porodicama da se izgrade, da žive bolje i da nađu svoje poslove iz snova. Jer sam svesna da kod nas, pogotovo u Srbiji, ispod 25% ljudi ne radi ono što voli. Kako je to frustrirajuće? Mislim, kada odlaziš svakog jutra, ustaješ i odlaziš na mesto, ambijent i obavljaš nešto i jedva čekaš da istekne to radno vreme. Pa ja sam imala prilike da pričam sa jako mnogo ljudi profesionalno radeći na njihovom razvoju, gde ljudi dođu do ozbiljne sume novca, jer to je sad kao imperativ neki da se zaradi, da se živi kvalitetno, ali završe sa slovom živaca, sa slovom duše, gde ne mogu da se skrpe zato što ne znaju koja je svrha, zašto to rade. Ali uspeli su da obezbede neke stanove, kuće, vile i tako dalje. To je poznata neka priča, ali ono što je manje poznato je da kada hoćemo da radimo nešto iz srca, trebamo stvarno da prvo se osluškujemo, jer mnogi ljudi idu kroz život, ne osluškuju šta žele, koje su njihovi damari, jer gužva, očekivanja, ja treba da upišem ovaj fakultet zato što se to očekuje od mene, treba da radimo ovo, to se očekuje i onda dođu 40. Eto, ja sam uspešan, a prazan. Ili neuspešan i prazan, što je još gore. I kod nas je uvrženo to mišljenje, treba da se nađe siguran posao, što je apsolutno validno, jer trebamo svi da težimo sigurnosti, ali taj siguran posao nije često i soul biznis ili soul posao. Da, nešto što pripada našoj duši. Andrijana, reci mi, donala se ovi slatki paketići koje ne možemo nikako dodolimo dok stoji ovde. Jel ti zapravo, stiče se utisak i šire javnosti pomislila, pa ona se zaista bavi jednim od najlepših poslova, a to je pravljenje čokolade. Pa ja mislim da jeste tako. Da. Apsolutno. To je nekako tradicionalna stvar kada je vaša porodica u pitanju. Yes. S kolena na kolena. Ko je prvi počeo u tom nizu? Moji roditelji. Oni su prethodno imali svoj privatan biznis na istoj lokaciji na kojoj se danas nalazi, koji je osnovan još 1985. godine. Znači, sada preko 30 godina. Međutim, kada je izašao film Čokolada, možda ste čuli Kako nisam i gledala i sve vreme te gledam i zapravo ti kadrovi filma. Bez tog filma naša čokolaterija ne bi postojala. Jednog dana oni su odgledali taj film i nešto je kliknulo ovako. I tada su počeli, nemaju nikakvo formalno obrazovanje vezano za čokoladu, ali su počeli da uče, da kupuju knjige, da prevode stranice i onda na kraju krajeva i sami da prave. I sad ste došli zapravo do vrlo prepoznatljivog brenda, možemo slobodno reći, koji je ispunjen ljubavlju. Mislim da je to taj začin bez kog ne može. Bukvalno kada se skuva ručak, ako smo nešto negde, pa to radimo pro forme, onda se to, to hedonista može da nakaže, ili se spremi koktel, onda se to oseti da nije urađeno sa puno ljubavi. Postoji jedan bitan segment kada govorimo o toj odluci posao i snova, a to je hrabrost. I sad mi imamo različite, setim se ovog filma Munje, pa nešto kao kako zamišlja Glogi, to Brazilke, to bar na plaži. I mnogi moji prijatelji, zapravo pogotovo mi generacija, tako je odrastala 90-ih, to je bio neki san. Puno peska, sunca i nasimenih ljudi. Šta je potrebno da bismo zaista ostvarili taj san? Pa, malo čas je koleginica malo načela tu priču. Dosta često ljudi ne znaju razliku između njihove strasti i njihove svrhe. Dosta često ljudi kažu, pa moja strast je, ne znam, to i to i s tim ću da se bavim. Strast u nekom trenutku može još i da prestane. Ali svrha zbog čega si ti na ovoj planeti, ne ulazim u neke religije, to je suština priče. Verovali ne, ja sam bio profesionalni igrač folklora. Naravno, pre više godina i tako dalje. Tada sam drugačije izgledao, bio sam visok, vitak, plav, čelično sivo pogleda. A posljednjih godina sam prihvatio budizam što se tiče tela, ove zaobljene forme, pune topline i ljubavi. Elem, i ja sam igrao 18 godina, igrao sam u kolu i sve. I ti misliš, to je sve, igrao sam osim folklora i španski igri, i flamenko, i salsi, i ostali čaroli, i sve, jasno. I ti misliš to je to. Dobro. A moja svrha je edukacija.
Ja se bavim edukacijom i kad je bilo ono tipa šta je ovo ili ono, opredelio sam se za svrhu. Tako da ono kao kako je kad se ide na posao, kada ne voliš, ja to ne znam, celog života radim ono što volim. Imao sam, neki ljudi kažu sreće ti, biraš šta ćeš da radiš. A kako ste otkrili? Taj trenutak je isto važan, očkinuti ta vrata tog, kao šta je smisao? Pa život te natera da vidiš gde si, ono tipa mene je majka, na primjer, taj folklor oterala tako što je rekla, ja sam imao 10 godina, rekla ideš u nedelju na audiciju za folklor. Ja sam rekao, ti normalna žena, mislim, pa ja nisam seljak, ja ne igram folklor, ovo ono držne. Ne, da skratim, ja sam otišao na tu audiciju i prošao sam, međutim, na drugoj probi mi je žena koja je tada vodila, čuli smo se pre neki dan, još uvijek je živa, i tako dalje, on rekla, Dragane, ti si jako talentovan, ako budeš puno vežbao, jednog dana ćeš možda igrati u kolu. 12 godina kasnije, na moj 22. rođendan, ja igram u kolu, prvi radni dan, ali ti misliš da je to ceo svet. Da, i kako onda samo shvatite da je ovo drugo, da je edukacija? Kako kreneš da se baviš folklorom, bar u mom slučaju, ti učiš druge da igraju. Onda sam išao, ne znam, u vojsku, pa sam učio druge tamo, pa sam počeo nešto da radim, pa sam počeo kao, čekaj bre, ali ovo meni ide. Baš mi ide. I u jednom trenutku, kad sam ja izlazio, ja sam radio u Hyatt nekada kao menadžer prodaje, i kad sam zaključio da treba da izađem i da otvorim školicu, koja tada nije postojala, sam prvi taj koji u ovoj zemlji to uradio, za edukaciju firme Skills. Ljudi, kad sam rekao, ja napuštam Hyatt i idem da učim Srbi i Srpkinje da budem bolji, jači, ono, ovi kao, bože, mislim, stvarno, ti si uvek malo bio borderline, ali sad si pretero. Šta da vam pričam, kad sam 5 godina bio sam na tržištu. Znači, ja sam stavio titulu kao training manager, kao učim soft skills, to su ono, prodaja, pregovaranje i tako dalje. I u to vreme su me ljudi pitali, kad kažem, piše ono, vizitka trening manager, oni kažu za koji sport. Sa tim, a onda se sve promenilo. I onda ja kažem za sumo, ono kao, za sumor vače. Da. I onda kažem i onda posle, naravno danas ima toga, samo u Beogradu imam preko 1000 firmi registrovano, ali ti u jednom trenutku kažeš to sam ja. To sam ja i to ću da radim. Do sada bi ja recimo već 25, 6, 7 godina bio direktor nekog Hyatt hotela u svetu gde sam bio jer je karijera bila ovakva. Jer je išlo tako, bravo. Ali ja sam morao ovo da radim. U sledećem životu se vraćam ponovno u hotele jer hoteli. Da, uvijek ostane malo to, da li sam i ovde mogao, da. Mašo, postoje sad neki načini različiti prizivanja toga što bismo želeli da se, mislim, neko slanje poruka kosmosu i slično, ali realno evo to kao, hoću svoj bar, neću ništa, što uopšte nije laka varijanta, mislim, ti kad odeš u tu neku Južnu Ameriku treba doći do dozvole, treba da te prihvati lokalno stanovništvo. Nije to lagana priča, ali ja takođe imam prijatelje koji su vrlo uspešni Dominikani, a nekako su ostvarili svoj san. Života na plaži. Ja bih se zadržala kratko na tom kad znamo šta hoćemo, pa mi sad nešto manifestujemo, zamišljamo i to je sad neka mantra koja se spominje na sve strane i to je okej s jedne strane, ali sa druge strane mora da postoji jedan pristup, mislim mora, daje rezultate. Ja u svom životu probala više puta, radila s ljudima, radi i mnogi knjige pričaju o tom. Šta je to? Da, kada znamo šta hoćemo, osetimo, to je to. Dalje pasija, dalje svrha, kreni, ali prvo pitanje je šta je cilj? Znači, šta želiš da postigneš? Kad želiš da postigneš? Neki okvir mora da postoji. Mislim, mora. Ne mora ništa, ali bilo bi zahvalno da znamo šta i kad. A onda ide pitanje, gde se ja nalazim? Znači, ovo sad pričam ljudima, mogu već da vizualizuju te stvari. Dobro. Gde se nalazim, ko su ljudi oko mene, kakav je osjećaj, da zamislim kao da se već ostvarilo. Sledeće pitanje na koje možemo da damo odgovor je šta sam ja se uradila da bi to postigla. Znači, ja sam otvorila bar u Dominikani 2025. Koji su sve koraci bili potrebni? Dozvola, ovo. Ok. Šta je sledeće pitanje? Koje veštine i sposobnosti su mi bile potrebne. Znači, to se zove future history, ono pacing, sad da ne ulazim u te termine. Znači, prolazim kroz to koje su veštine i koji su resursi. Da li ja imam te veštine i te resurse i ta znanja, ovo imam, ovo nemam. Ako nemam, da li ću da učim ili ću da angažujem nekoga sa strane da mi pomogne. I sledeće je najbitnije. Zašto ovo radim? Zašto mi je ovo važno? Ako ne postoji zašto i na to zašto je moram, zaboravite. To nije iz sna, to nije biće, to nije duša, to je nečije moraš. Ali ako je zato što i osjećamo to u svom telu, u svom srcu i kreće i strast. Važno to, osjećam da ću biti srećan.
Mi smo intuitivna bića i mi znamo šta je za nas dobro. Samo što mi kroz odrastanje i godine razne probleme, mi zaboravljamo na to naše unutrašnje biće. Ali ako se vratimo na to zašto mi je to važno i osjećamo bićem, imamo odgovor, doprinos sebi i drugima. To je prava stvar, jer mi smo najsrećniji kad doprinosimo. To je najvažnije. To je ono, da li volite da dobijate poklone ili da poklanjate. Ovo je divan poklon u svakom slučaju. Jel ti često kažu prijateljice, okruženje tvoje kao jao, imaš divan posao sa jedne strane i ti si nekako tako smirena i nasmejana. Pretpostavljam da je tako, ali da postoji različiti izazovi. Oni možda malo ne toliko vidljivi segmenti života i čitave procedure, odnosno procesa kroz koji vi prolazite stvarajući svoj brend i dalje, održavajući ga na tržištu. Naravno, nijedan posao nije savršen, svaki ima određenu količinu stresa, čak i biti degustator čokolade, što je mnogima neverovatno, ali da se nadovežem na to kao strast i svrha. Po mom mišljenju, kao pravi posao za vas je kada vas iznervira, imate stresa i onda odete na kafu da se iskulirate od svega toga i onda kreću misli šta bi mogao oko posla da uradim. Naprimer, meni, ne znam, imam neki stres na poslu i kao sklonim se, jao, kako bi ovaj ukus bio dobar da ga ubacim. Znači, to je sve vreme tu prisutno, to je tvoje biće. Vraćam se, ne da mi da se odvojim. To je tvoje biće. Malo je ljudi kojima se sredstva na računu zapravo uvećavaju dok spavaju. Je li tako? Recimo kao Bill Gatesu. A naša Danica je uspela da pronađe neku koji je u sličnoj situaciji, samo nije milijarder. Danice, sa kim si ti u društvu, gde si, spavaš li ili ćeš nam se obratiti? Danica. Jako mi je teško da vam se obratim zato što ja spavam trenutno najboljim snom jer spavam pored najboljeg i to najboljeg spavača. Sa nama je danas Marko Jovičić. Dimi, Marko, dobar dan. Mogu da te probudim, odnosno dobro jutro. Nije jutro kao prvo, a druga stvar zbog ovog svetla okolo je više insomnija nego spavanje, ali dobro, može. Kako si ti postao najbolji spavač? Pa bio je konkurs i prijaviš se na konkurs, pošalješ neka 2-3 klipa, nešto što ti traže i onda me odaberu. Odlično, kakve veštine si ti sve morao da pokažeš da bi mogao da postaneš najbolji spavač? Odnosno, šta treba da ima jedan najbolji spavač? Ništa. Apsolutno ništa, treba da zna da spava. Eto, a od količine... To znamo svi. Pa nije isto. Ne, nego od količine trenutnog posla, snimanja i svega, nama je trenutno mnogo lakše da zaspimo nego vama. Vi ne radite ništa u stvari. Vi idete nešto malo intervjušete, pitate 2-3 čoveka, 5 ljudi dnevno, 10, 20, 100. Faktički sada odmaramo prosto. Ja ne radim sada nego odmaram. A naš posao, to niko ne bi mogao da radi i onda zato mi lakše spavamo. Mislim, lakše spavamo preko dana, a noću jako teško spavam zato što ujutru znam šta me čeka. A jel možeš da mi objasniš jedan tvoj opis, tvoj jedan radni dan kao spavača? Kao spavača? Da. Pa, mi smo to radili smo to u Novom Sadu, u tržnom centru, gde dođeš na posao kao bilo koji drugi posao, dođeš u 8 ujutru i umesto da sedneš u fotelju ti legneš. I staviš nešto na oči ili ne staviš, odnosno to da li možeš da spavaš ili ne možeš da spavaš i onda ako ti ne ide, ide pauza za doručak. Da se odmoriš od tog nespavanja faktički. Odmoriš se od nespavanja ili od spavanja, kako god, od posla, to je posao u tom trenutku. I posle pauze za doručak ide dalje spavanje, imaš pravo na takozvanu piš pauzu, da odeš do WC-a. I onda ide ručak, onda biraš šta ćeš da ručaš, isto kao u svakoj firmi što se bira šta. A između toga spavaš u stvari? Ne spavaš, radiš. Samo što ovde je rad u stvari spavanje, to je... Ali spavaš. Mislim, kako možda i spavaš? Pa je naporan to posao? Da moraš na silu da zaspiš? Pa ako si umoran, nije naporan posao. Ako si odmoran, jako je naporno, jer probaj da budeš jako odmoran, da se naspavaš 12 sati i da dođeš i počneš opet da spavaš, ne može, neće. I onda u stvari, moraš da odradiš svoj posao i svoju platu da zaradiš i onda je komplikovano. Ali meni nije bilo komplikovano, jer sam umoran svakako, tako da sam lakše zaspao. Mogao si lepo da odmoriš na svom poslu tokom svog radnog vremena? Mogao sam lepo da zaradim na svom poslu, a ne da odmorim. I koliko novca se zaradi za jedno spavanje? Pa zavisi koliko u kontinuitetu možda ospavaš. Koliko si ti zaradio? Ja sam zaradio 100. Čega 100? 1000? 1000.
dinara? Dinara još uvek, mislim, to neću pričam u evrima, zato što to svakodnevno menja kurs, tako da smo u dinarima 100.000. 100.000 dinara za jedan dan spavanja. Pa da, i ne bunim se. Ne bih se ni ja bunila. Hvala Marko mnogo. Ivon, kao što smo čuli, evo ja posle ovoga jedino što mogu da uradim jeste da se vratim. Svako bi teo da spava, ne može svako, nego... Pokušat ću i ja sada da odspavam i možda ću da sanjam to da mi na račun leže 100.000 dinara. Samo možda sanjaš da ti na račun. Ja ću svakako pokušati, a Ivon ti mi drži palčeve. Držim ti palčeve. Da ti kažem, svaka čast Marku. Evo, mi smo konstatovali ovde, nije lako ovaj posao. Mislim, nekako kad imate puno energije, zaista nije lako ovaj posao. Svo troje smo konstatovali. Vi ste iznenađeni ovim poslom i postojanjem ove profesije. Da, ali dobro, i tu je malo hedonizma. Kad možda odmoriš, bilo je ponekad to popodnevna dremka, obavezna. Uvijek. Da, posao iz snova. Kažu, Maša, kako ti ovo vidiš? Prvo, dečko je jako duhovit. Sve vreme smo se ovde smeli. Da, svaka čast na entuzijazmu, ali to jeste posao koji zahteva oduzimanje jedne slobode prvo. Oduzima se neki bioritam organizmu. Nije prirodno i pitanje je kako on uspeva da sastavi kraj s krajem bez spavanja ili sa spavanjem. A u stvari deluje kao lako. Mi smo se zabavili, a u stvari nije. I nije ni zdravo. I nije zdravo. Dobija inverziju sna i onda to nije dobro za organizam. Inverzija sna prosto za organizam. Zna se kad je vreme spavanju, da. Ti si jako skromna. Ja sam te pitala da osim naravno to proizvodnje čokolade, ti si i degustator. Ti kažeš između ostalog. Tako je, to je jedna od obaveza. Da, zanima me, pogledali smo puno filmova, pogledali smo i film čokolada, ali kad govorimo o degustaciji, sada ti treba da proceniš koliko je nešto dobro. Jer se to odnosi samo na vaše proizvode ili generalno te pozivaju i na neke druge manifestacije koje se bave čokoladom? Pa, generalno ja trenutno radim samo u okviru naše firme San Marina, ali to ne isključuje da probam i druge čokolade. Naprimjer, pošto se mi stalno razvijamo i stalno se otkrivaju novi ukusi, koliko god ljudi mislili kao čokolada je već istražena stvar, tu sve znamo, to i tekako nije istina. Tako da kad god imam priliku da negde putujem, bilo za posao, bilo u privatne svrhe, uvek kupim čokoladu u svakoj čokolateriji koju nađem i onda probam i na taj način degustiram i od nekih drugih firmi pored naše. Ne smijem sad ništa da te pitam da pravimo neko poređenje, ali pretpostavljam da kada je čokolada u pitanju da nekako si najviše voliš da probaš i znaš sigurno šta je u čokoladi koju ti napraviš. Apsolutno. Između ostalog, obuka za degustatora čokolade me naučila da prepoznam kvalitetnu od nekvalitetne. Bilo da je u pitanju naša, uvek... A kakva je razlika? Stvarno, evo sad polemiše se mnogo na tu temu za jedan brend, pogotovo uz koji smo odrasli, kao pa nije više to ono što je bilo. Pa nije, Nije, jel da? Dobro. Postoji više načina da se utvrdi kvalitet čokolade. Ona se degustira svim čulima. Prva stvar, kada vidimo čokoladu, vidimo da li ona ima sjaj. Taj sjaj govori nam o tome na koji način je ona pripremljena, da li je pravilno istemperirana, da li je izvršena ta kristalizacija. Kada jeste, onda čokolada i puca pored našeg uveta kada je polomimo. To znači da ona pripremljena kako treba. Kada čokolada nije dobro istemperirana ili kada se, ne daj Bože, dodaju biljna ulja da bi se uštedalo na kakao buteru, a to možete vidjeti na deklaraciji svake čokolade, ona će se savijati kao plastelin. Pa to je to što mi pričamo. Da. To je prva stvar. To je prva stvar koju i sami kada kupimo. Postoji puno stvari, zvaćemo te još bukvalno da nam održiš jedan ozbiljan čas. Može. Imamo nekog na vezi koga je zainteresovala ova naša priča, posao iz snova. Dobar dan, hvala vam što ste odabrali K1 i emisiju Mi danas za ovo popodne. Dobar dan, dobar dan. Slušamo vas. Pa Jasmina je kraj telefona, da, baš mi je interesantna ova vaša tema, iskreno sam negde osjetila potrebu da se javim. Kažite. Pa eto, htjela sam da podelim sa vama da negde za mene taj posao snova podrazumeva da u stvari negde možda nemate neko radno vrijeme, kao što je u tim nekim sistemima i korporacijama od 9 do 5, nego da je to možda neko produktivno radno vrijeme, pa možda ponedeljkom radite više, ali zato u petak možda imate više slobodnog vremena. Tako da neki poslovi koji su vezani za neki marketing ili za uspostavljanje nekih svojih vještina, pomaganje ljudima, eto nešto vezano za
te delatnosti. Znači da radno vreme ne postoji. Da ne postoji radno vreme, a da dajete maksimum. Nego da je produktivno to. Da je produktivno, radno vreme. jasno mi je. Kad se radi, da to budu produktivni sati, eto. Da, recite mi samo, koji je vaš posao iz snova? Moj posao iz snova je, pa eto tako, ako mogu da se izraze, neko pomaganje ljudima, kao vidimo nešto kao mašina prijateljica. Da, pomoći, da. Hvala vam. Odnosno, da se te neke kao veštine koje imam, da se... Da delite. Odnosno, da delim, je. Pa to je i Draganova priča i on je to prepoznao. Očigledno da postoji ta neka sad, nažalost nije nam Vladeta Jerutić više sa nama, ali bi nam on ovo jako lepo objasnio, da postoji ta unutrašnja potreba bića upravo za tim i preneti dalje, ali i za to je potrebna veština, način, možete biti u nečemu savršeni da ne umete to da prenesete, da je to izazov i dati dalje, ne, mislim i kada je znanje u pitanju prvenstveno i evo čuli smo, šta mislite i na ovo? Kažite. Motivisati ljude da krenu, ti možda ih naučiš, ali da fali varnica koja će ih pokrenuti. To mora da bude i stvar ličnosti, mislim, da. Jeste, ali nekad drugi ljudi mogu da utiču na njih, da im pomognu da sagledaju iz drugog ugla. Zato mi koji eventualno znamo više ili smo stari ili imamo više iskustva, možemo da pokrenemo nešto kod nekoga ko sam se ne bi pomerio baš. Jer nekada prepoznaš ti kod njih, odnosno samo probudiš tu priču kod njih i ne možeš da ga nateraš, ali možda probudiš nešto što on kaže čekaj, evo ga, sad se uključilo, tako da... Da, Mašo, ovo na konto, ni ona tačno ne zna, naša gledateljka, šta bi to bilo, prenošenje znanja, deljenje, ali zanimljiva ova priča oko radnog vremena. Imala sam priliku da gledam jedan taj nemački program koji zapravo se bavio time kad su ljudi najproduktivniji, pa je gospođa imala problem, ona je prosto noću najproduktivnija, ja se toga sećam radeći noćne emisije i to zaista može biti tako, ali opet se reflektuje na zdravlje. Opet malo dolazimo do tog problema kada vama televizijski adrenalin u mom slučaju i u ponoć ide na gore, vi do 4 onda ne možete da spavate. Tako da to sad ne znam kakav ti je stav povodom tog radnog vremena i produktivnosti ili dana. Ne moraju biti sati. Ja bi se vratila na ono pitanje šta ti je cilj. I ako znamo šta je cilj i šta želimo da postignemo, onda ćemo doći do toga i koliko nam treba vremena radnog ili koliko meseci ili godina da nešto ostvarimo. I kada dolazi do poteškoća i nekad će se raditi više, nekad možda manje, ali ja ne mogu da dam odgovor na to ovoliko je dovoljno za nešto, zato što ne postoji taj odgovor. Univerzalno to ne postoji, ali postoji individualno. I ako sam ja preduzetnik, ja ću raditi više u početku, radit ću 15 sati, 20, evo. Ona može potvrdi kad si preduzetnik. Evo, svi klijamo glavom i to je posao koji nema radno vreme, ali mi smo svesni zašto se žrtvujemo i daćemo sve od sebe i naćemo načine da sve to spojimo, da to funkcioniše, zato što srce radi. Srce radi. I to ide. Ali ako ne znamo zašto, onda nam je teško sedimo i 4 sata i gledamo na sat na svaki 15 minuta. Baš tako, baš tako. Ono što kažeš, dođeš na posao kao sediš, kao to nešto nije okej. Jesi ti pronašla balans u svemu ovome, kao da to i vreme za sebe, i vreme za proizvodnju, i za degustaciju, i onako nekako te zamišljam u miru, te svoje radionice, zapravo da stvaraš divne ukuse? Jeste. Mi preduzetnici volimo za sebe da kažemo da smo odbacili posao od 9 do 5 da bismo radili 24/7. Da, bravo. Bravo, ali jeste, to je sloboda. Upravo zato što mi taj posao volimo i zato što biramo da ga tako radimo i o tome uživamo više nego da bilo koji drugi posao radimo i 2 sata dnevno. A lepota mog posla je što ima toliko različitih aspekata. Proizvodnja, degustacija, socijalne mreže, odnos sa potrošačima, edukacija i njih kako da degustiraju i biraju čokoladu za sebe. Kad jedna stvar dosadi, uzmem drugu i tako u krug i nikad nije dosadno. Jo, divno, što je lepo čuti ovako pozitivne iskustva. Imamo nekoga na vezi. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Jovana iz Pančeva. Kažite, Jovana. Pa ovako, moj posao iz snova je fotograf. Dobro. Ali fotograf koji putuje po nekim nesvakidašnjim, da kažem, destinacijama. Dobro. Fotografiše razne plaže, predele, životinje. Jeste to radili ili je to vaš posao iz snova, to biste želeli da radite?
Pa to bih želela da radim, da nisam radila. Stanite sad, evo ga profesionalac. Mašo, sada ti gospođi postavi sva ta pitanja koja treba da se postave da bi ona stigla do ovog cilja. Dobro, znači san je da bude fotograf i da putuje po svetu, tako? Da, i da beleži to sve. Okej, šta te koči u tome da radiš to što želiš? Pa pre svega što eto, ovde smo u Srbiji, a tako te neke destinacije su jako dalje od nas, pa eto možda prosto tako nešto. Eto ovo ostalo je u principu to, mislim. Finansije, u tom smislu misliš ili kako? Da, financija. Dobro, ne moraš da odgovoriš, ali ovo može ti bude za razmišljanje koliko financija ti je potrebno da bi se pokrenula i šta sve možeš da učiniš da bi došla do tog novca? Za početak. Potrebno je pre svega, mislim, jako mnogo financija, a radi samo rad. Ja sam imala prilike da čujem ovo mnogo puta u životu, da nemaju novca da bi ostvarili neki svoj san, a onda se dese razne stvari nepredviđene i planirane. Neko krene u akciju, neko krene da se obraća ljudima, da priča o tome, uzme neki dodatni posao ili šta god smisli da bi došlo do tog para. Ali pare nikad nisu problem. To je uglavnom nešto iza. To može sad, ne kažem da je kod vas to situacija, ali može da bude neki strah. Može da bude strah od neuspeha, strah od uspeha ili nešto dublje. To sad možda nećemo uspeti da zakačimo zato što smo ograničeni s vremenom, ali to je neki proces kroz koji mi možemo da uvedemo ljude i da pomognemo da se iskopa šta je to što je zapravo kočnica. Da, napraviti dobar plan, to je ono što vam želimo i da vidimo te fotografije koje će nam se izveti, na primjer, sa nekog safarija. Hvala vam veliko što ste se uključili u naš program. Dragane, kako u svemu ovome da bude i hedonizma u organizaciji na dnevnom nivou? Na dnevnom nivou to je onaj princip svakog dana u svakom pogledu sve više napredujemo. Sve više napredujemo. Znači, nađete vreme, ne ako budem imao vremena, nego nađeš. S druge strane, osveti šta je stvarno tvoj hedonizam. Kao što sam rekao, hedonizmi ne moraju da budu spektakl. Nekome jutarnja kafa, zen. Tipa, ako to nije prošlo dobro, nađeš šta tebe čini srećnim, gledaš u serije, ideš, šetaš, dišeš, igraš se sa psom i tako dalje, ali nađeš gde si. I dosta često mene, moram kažem, malo nervira, kad mi kažu, pa gde sad u ovo vreme? Pa nego u koje vreme? Koje ti drugo vreme imaš? Koje ti drugo vreme imaš kada kao, možda kada ovaj spava. Ali poenta je sad ili nikad jer imaš ovaj život. Ja sam rekao šatru reinkarnacija, pusti reinkarnaciju. Gledaj sad u ovom životu da živiš najbolje što možeš. Šta bi bio savjet evo ljudima nekima koji sad nas gledaju i u fazonu su kao kako bi ja ovo sad mogao da napravim kreativnije, iako je to i kancelarijski posao, prosto da mi bude zanimljivije. Postoji tu neka vrsta savjeta? Pa postoji ovo sve što je rekao koleginica. Znači, s druge strane, ne moraš ti sve odluke sam da doneseš. Ti pričaš ljudima, pitaš nekog. Jako je važno pričati, da. Tako, ona sad kaže, čekaj, stani, kao ja bih volao da budem fotograf. Možda neko od nas troje zna čoveka, moj rođeni brat je fotograf. Tako da kao čekaj stani, nije to toliko teško. Zato što kad nešto ne znaš, to je jako teško. Ja sam tako naučio da je kuvanje jako lagano, pošto za mene kuvanje bilo, ne, to samo geni mogu da rade. Tako da konkretno tipa vidi, ima polovna fotoaparat, možda odeš kod ovoga, ovo je radi besplatno. Postoji ova organizacija, pa kreni sa njima, pa tu se manje novca izvoji. Nađeš community mali, odjednom tebi sve ovo što ona rekla, odjednom se pojavljuje od negde, ne pojavljuje se ni iz čega. I ne možeš čutati samo maštati. Ne možeš da sediš i kao što bi ja voleo, pa voli. Da vidimo šta biste vi voleli ili možda već to što volite radite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav voditeljki i gostima u studiju i svim gledalcima. Pa ja volim da pratim vašu emisiju. Ja mislim da mi je ovo drugo ili treće uključivanje. Ja sam se javio da su žene dobri vozači, pa me ova tema vaša isto vrlo zanima iz razloga što ja mislim da sam ja radio posao i snova. Posao koji sam voleo, koji sam želeo da jednostavno što pre dođem na posao, nisam radio radno vremenu. Bravo. Radio sam razne poslove, radio sam u pozorištu kao scenski tehničar, vozio sam tramvaj 12,5 godina i evo sad bukvalno 17. godina radim kao andragoški asistent u školi Đuro Savać, škola za obrazovanje odraslih. I to je posao koji ja nisam tražio, nisam jurio, on je jednostavno sam došao
posle svih, da kažem, mojih zalaganja, moje brige o tim ljudima i desilo se da je to nešto bilo novo, nešto što niko do sad nije radio i normalno je bilo da sam ja ceo, bio marljiv, zainteresovao se i onda sam to rašlanio na mnoge delove da vidim kako ja tim ljudima koji nisu završili osnovnu školu, a stariji su od 15 godina, mogu da pomognem da se oni što bolje što bolje aklimatizuju, što se kaže, i da završe svoju osnovnu školu. Da savladaju i da. Tako da, mogu da vam kažem da sam bio vrlo srećan, zadovoljan, više od 10, 12 godina, 13 godina sam bio presrećan što sam radio taj posao, jer pomažući drugima, najviše sam pomagao i sebi i svojoj porodici kroz novac koji sam dobio. Nikad nisam pitao koliko mi plata, koliko mi je radno vreme, koliko je potrebno da se to postigne. Treba biti marljiv, treba poštovati svoje vreme, tuđe vreme, treba poštovati sve ljude i pomagati onoliko koliko je svima potrebno, pa i nešto više da ih upoznaš sa njihovim pravima i obavezama i dok on može da dođe. Veliko vam hvala. Veliko vam hvala. Da, ja čak bi malo i emotivnije odreagovala sad na ovu priču, a zaista vam veliko hvala jer mislim da ste nekako zaokružili temu. Vidim da Maša, naravno, da si odreagovala. Izvoli. Ja želim samo da ovo što je on rekao me podsjetilo, ima jedna filozofija u Nuku, to je stvari pleme, ali su da. I sad to je zajednica gde svi za jednog, jedan za sve i ne postoji takmičarsko i najbogatiji onaj koji da ima najviše, ali koji najviše deli i taj je prvi. I to je meni highlight života i svega što radim i to ko uspe da doživi, da radi da bi mogao da deli i da bi mogao da doprinosi, da taj zaista okusi tu istinsku sreću i radost. Da. Nas danas forsiraju da se takmičimo, pa čak i kada su mediji u pitanju kao rejtinzi, pa ovo, pa ono, pa ne znam. Kako je u tvoj, mislim, vi opet morate tu da budete nekako dobri na tržištu, da držite taj kvalitet, u stvari je to najvažnije, pretpostavljam da je to izazov. Apsolutno. Uvijek bude problem kod nas, pojavi se nešto, bude super, traje određeno vreme i posle toga izgubi na kvalitetu. Mi ovako, generalno do sad se nismo posvećivali ni marketingu, ni socijalnim mrežama, ni ništa. Mi smo porodična firma i generalno niko od nas nije neki ljubitelj svih tih poslova, prosto ljubitelji smo čokolade. Bravo. Tako da ono što je nas održalo preko 17 godina već jesu preporuke ljudi. Niko ko je došao i probao čokoladu nije bilo da se posle nije vratio ili preporučio nekome. Postoje ljudi iz inostranstva, turisti koji dođu kod nas jer nas nađu u centru grada, pa posle dođu iz iste te zemlje njihovi prijatelji koji su došli namerno kod nas. Ja bih ovo podržao iz mog primjera. Moja firma se zove Skills. Dobro. Mi postojimo 25 godina. Nijednom se nismo oglasili. Svaki godin radimo analizu i uvek smo oko prošle godine 82% posla je stalni klijenti i preporuke. Kada znaš da ti sve zavisi od kvaliteta, sve ostalo je jasno. Tu smo na zajedničkom putu, u trajanju u svojim profesijama, ja bez Instagrama, Facebooka, ne mislim ni na jednoj mreži, ali evo, dobila sam divnu priliku da se priključim ovom timu. Ajde, pa ćemo te lajkovati. Da, nećete biti u mogućnosti. Možda me pozovati telefonom. Ovo je snažna poruka. Ovo je baš snažna poruka. Niko se od nas ovde ne takmiči, ne gura, a svako je našao svoje mesto pod nebom i uspevamo da budemo zadovoljni i da ostvarimo i prihod i da živimo kvalitetno. I da budemo srećni. Nemamo to, ajde, pobedi, uzmi, otmi, ništa. Ne. Ljubav. To dolazi. Ako tako radiš, to će doći samo. Apsolutno. I to je u stvari poruka. Sreća prati hrabro. Ljubim ja vas puno. Divno je, bilo je zadovoljstvo što sam vas imala za goste i što smo tako dali primere i probudili evo upravo ovakvi gledalci koji su nam se javili, a nekom i pomogli da ostvari svoj san. U nastavku pričamo o novoj pesmi Beogradskog sindikata i jednoj zanimljivoj izložbi.